Poštovani gledaoci, u još jednoj predizbornoj emisiji, četvrtak 21. u ponoć počinje predizborna tišina. Do tada ćemo pričati i otvarati veliki broj tema. Ima vremena, a ima i medijskog prostora, zapravo mediji za to i postoje. Moji današnji gosti su Zvonko Minić, finansijski rukovodilac u KOP-u Radljevo, donedavni direktor Direkcije za izgradnju i obnovu UBA i naravno prvi na listi Demokratske stranke Srbije. Zvonko, dobrodošli. Moj drugi gost ili prvi svejedno sa moje desne strane je Nikola Tomić. On je direktor železničkog transporta u termoelektrani Nikola Tesla i takođe na vrhu Srpske napredne stranke. Nekako zadužen i za Nikolu Teslu i za brgule. Prvo što pomislimo, to su brgule. Nikola, dobrodošao i ti. Hvala, moj još našao. Kome prvo reče da dam? Hoćemo li mlađem ili... Evo, Nikola, gledali smo kako nastupate, o čemu govorite u brgulama. Da li sve ono što ste pričali je osnova i ono zbog čega ste i stali na listu? Zapravo vi ste stali na listu jer ste dugogodišnji i član Srpske napredne stranke. Jeste, sve ono što sam govorio mogu na neki način i da ponovim. Mislim da se rad i posvećenost poslu uvek na kraju isplati i da to narod u nekom smislu prepozna i shodno tome, kad izađe na izbore, ponajviše sa time i rukovodi. Sve druge priče, manje, više, na kraju ostane zapamćeno šta je ko uradio, koliko je sebe uneo, koliko je sebe dao u poslu kome obavlja. Ja sam rekao da se u tom smislu na neki način moram izviniti Srpskoj naprednoj stranci zbog svog, da kažem, nekog odsustva ili manjka prisustva ovde na UBU zbog posla koji sam obavljao. Smatrao sam da je najveća stvar i najveća korist za društvo, a time indirektno i za Srpsku naprednu stranku, ako dam sebe na poslu kome obavljam. I zaista mislim da nije slučajno što su u periodu dok sam ja bio direktor transporta... A još uvek si? Da. I dok je Grčić, ali Grčica nije, sad je napredovao, dok je bio direktor Kolubare, da je u tom periodu upravo Kolubara napravila rekord. Znači, 2013. je bila rekordna godina, za kratko vreme smo se izvukli posle poplava, 2015. smo uspeli da napravimo treći rezultat u istoriji i ove godine mogu da vas obavestim da su trendovi jako dobri i da će i ova godina, ako se nastavi ovako, biti rekordna i što se mene tiče, radit ću svake godine da pomerimo te rekorde, svake godine da pomeramo granicu mogućeg. Samo tako ovo društvo može da se izvuče iz krize u koju su nas uveli ne pre 10, 15, nego pre 40 godina. Da, tu stanemo i naravno sve ovo o čemu ste govorili je vas rukovodilo i dovelo da predstavljate ne samo brgule, nego i mnogo veći broj birača. Zvonko, ovde u političkom, a i u radnom životu i angažovanju ove sredine, vi ste dosta dugo prisutni, ostavili ste za vama značajan trag i prepoznaju vas baš po ovom što Nikola kaže, radu, je li tako? Možda se može tako reći. Ja sam stari Ljubljanin, dugo sam prisutan u raznoraznim aktivnostima, posebno privrednim aktivnostima, i suština naše neke političke priče, suština liste Demokratske stranke Srbije je akcentovana na priču o pokušaju da se upravo ta privreda nekako podigne, da se podstakne zapošljavanje, da se nađe načina da se mladi ljudi mogu osetiti potrebnim, da osete da postoji šansa da dođe do nekog kvalitetnog zapošljenja i tako dalje, i tako dalje. Situacija u privredi, posebno u poljoprivredi, nije dobra, dosta nam tih pogona ne radi. Mi kao politička opcija smo protiv ovakvog postupka
pridruživanja Evropskoj uniji, jer jednostavno mislimo da taj postupak je obično kupovanje tržišta, a da Evropskoj uniji nije interes postice i jačanje domaće privrede. I sve probleme koje trenutno imamo imaju, da kažem, neko ishodište u tom postupku. Prvo, on dugo traje, kad će se i da li će se završiti, ne zna se, slatka je priča, pogotovo u periodu od pre nekoliko godina, primamljiva za mlade ljude. Međutim, realnost je, ako to koliko toliko hoćemo objektivno da pogledamo, daleko drugačija. Na lokalne teme teško je i voditi kampanju, dosta smo priča već uveliko ispričali. Ako hoćete i konkretno, opština Ub, opet ponavljam to sada kao i mnogo puta ranije, zbog neke svoje pozicije, mislim da ima solidne razvojne šanse koje zahtevaju jednu složnu i dobro organizovanu lokalnu vlast. Mislim tu pre svega naravno na otvaranje tog ugljenog kopa od koga mi dosta očekujemo i realno je da dosta očekujemo. Pre svega da se taj novac koji ljudi koji se raseljavaju dobiju, da se uloži ovde u opštini Ub, da se proba zaposliti što veći broj ljudi, mada postoje i u elektroprivredi neki viškovi radnika, ali koliko ja znam ne postoje viškovi proizvodnih radnika, znači to je opet neka šansa da mi neke svoje mlade ljude uposlimo u Radljevu, tako su radile i druge opštine kada je KOP napredovao na njihovoj teritoriji, mislimo da je to i prirodno. Ono što ste lepo zaključili, treba da bude složna vlast, gledalci znaju, Srpska napredna stranka i Demokratska stranka Srbije je bila 4 godine, evo, samo što nije došao, pošto mandat se završio, a i Nikola i Zvonko u energetici se dokazuju nekako sticajem okolnosti. Nikola, ne samo Brgule, nego čitav ovaj kraj dosta upire oči baš u tu energetiku. Koliko, kada sam bila na tom zboru, svi upiru oči i prstom pokazuju hoće li biti posla. Od Nikole nešto zavisi, Nikolu pitaju. Kako odgovoriti? Odgovoriti kako je jedino moguće. Ne mogu svi da se zaposle u Tentu i Kolubari. Ali dosta ako pogledate može. Samo Obrenovačku opštinu, 80.000 stanovnika, da li je moguće sve primiti? Znači, moramo tražiti alternativne izvore zapošljavanja. U tom smislu, ja sam rekao da je suština da se jača privatni sektor, da se polako podižu plate u privatnom sektoru, dok se ne izjednače sa platama u javnom sektoru. Plate zapravo u javnom sektoru ne bi trebalo da su dinara jednog veće nego plate u privatnom sektoru. Javni sektor treba da prati sudbinu čitavog društva. Zašto bi negde bile plate za isti posao duplo veće? Zašto bi neko, tamo neki zanatlija u javnom sektoru imao veću platu od hirurga? To je teško objasniti, ali to je jedno nasleđe koje, boga mi, traje poprilično već, a posebno je došlo do izražaja posle 2000. godine. Jer su negde plate ostale zamrznute ili su malo povećavane, a tamo gde su sindikati bili jaki, gde su uspevali da izdejstvuju privilegije za svoje članove, tamo su rasle. EPS je svakako jedan od tih primera gde je sindikat dosta jaki, gde su uspeli, da kažem, da podignu i plate i druge neke privilegije pored plata na jako visok nivo. To je svakako tema, pretpostavljam da ćete i vi imati priliku da u toj visokoj politici sve to kažete i istaknete, a što se samog lokala tiče, našeg birača interesuje samo standard i posao, je li tako? Jeste, ali valja reći da se ne mogu svi zaposliti ni u tom KOP-u Radljevo, neki će se zaposliti naravno, ali za to vreme, za 4 ili 5, 6 godina, ovo o čemu sam pričao treba da bude viđeno na delu. Znači, tu bi plate trebalo da se izjednače i zaista toliki rad na dovođenju investitora sa strane u čitavoj državi, pa i u Ubskoj opštini, trebalo bi da dođe do izražaja.
ne može to odmah da se prepozna, niti odmah da se vidi, niti sad neko može odmah da dođe da spusti fabriku ovde i da kaže ja ću zaposliti 1000 radnika. To nije moguće, to je proces. Ali bitno je da je taj proces krenuo i pre ili kasnije vidjet će se efekti. Ja moram da kažem i ovo da, i da plate ne samo u Srbiji, pa i u zapadnim zemljama, ne zavise toliko od radnog učinka koliko od pregovaračke moći sindikata. Tamo gde su sindikati jači, tamo gde je privreda takozvanog centra, tu su plate i privilegije već. Tamo gde je periferija, već je slabije. Evo, mi to najbolje možemo videti kada ovde dođu neki radnici koji dođu iz nekih siromašnijih opština za koje oni plate rade, a za koje plate radimo mi. Mm-hmm. To se po najbolje vidi. Da. Zvonko, ono što, opet da kažem, je ostavilo pečat, to su neki vaši projekti i inicijative, od toplane preko urbanog naselja, dosta ste se dugo bavili, sada ste u Radljevu, imate priliku. Da, u Radljevu načelno, u tehničkom centru, ja ću i biti uglavnom zadužen za te projekte koji se realizuje na izgradnji urbanog naselja ovde na Ubu, takođe i u Brgulama gde će se raseliti crkva, ne znam, nova škola i tako dalje. Sve to dosta bitno za našu sredinu, konkretno da se nadovežemo na priču o zapošljavanju, ne znači otvaranje kopa Radljevo samo nekih novih, da ne licitiramo 100, 200, 300 radnih mesta. To znači da novac koji se isplaćuje prilikom eksproprijacije za to zemljište domaćinstva treba da se slije na UB. Urbano naselje na UB-u ima organizovanje negde 250 parcela. To znači da bi tu trebalo da se doseli 250 domaćinstava, to znači 250 ne znam koliko objekata, to znači jedan ozbiljan posao za građevinsku operativu, prateće takođe za trgovinu, za ugostiteljstvo u narednih nekoliko godina, da kažemo, pa i 10 godina. Dinamika izgradnje tog naselja je napravljena na desetogodišnjem nivou. U toj priči, ako sve bude išlo onako kako mi budemo želeli, suština lokalne samouprave jeste upravo u tome da prihode po osnovu eksploatacije uglja preko lokalnog budžeta kvalitetno preusmeravamo u postice razvoja ostalih privrednih grana. Tu svakako mi po najviše prostora imamo u poljoprivredi, pa ću vas podsjetiti da je, da kažem, predizborno obećanje i ove skupštinske većine koja je završila četvorogodišnji mandat bilo da te subvencije u poljoprivredi budu 5% od visine lokalnog budžeta. To obećanje nismo ispoštovali iz raznoraznih razloga, ali je suština da ga nismo ispoštovali. Ovaj put bi svakako trebalo naći načine i modele da se ta nepravda ispravi. Ja se sećam dobro da je u prvoj godini mandata bio problem što se u toj godini do decembra čekale neke uredbe ministarstva. One su zakasnile, pa su u narednoj godini odlučili da ono što subvencionira ministarstvo, odnosno republička vlada, ne može da subvencionira lokalna samouprava. Pa je ovako, pa je onako, i prođeše 4 godine da smo jedva sa nekih 5-6 miliona godišnje subvencionirali neke kredite. Problem ljudima jeste i osiguranje useva od ovih sve češćih elementarnih nepogoda, osiguravajuće kuće gledaju da vam uzmu novac, a kad treba da se neka šteta isplati, traže način da to bude što minimalnije. Problem razvoja ostalih privrednih grana, razvoja jednostavno, da kažemo, 3/4 opštine, zavisiće od stabilnosti budžeta, zavisiće od tih prihoda iz ovog rudarskog dela, jer dozvolit ćete, mi za, da kažem, deceniju, 2-3, ostajemo bez 5-6 hiljada hektara površine, to je skoro 20%. S druge strane, imamo ratarsko-povrtarski, pa ako hoćete i voćarski kraj, koji svakako treba pomoći. Našu opštinu, da kažem, unutrašnjost mesne zajednice i sela, treba pomoći tom infrastrukturom da bi oni imali uslove
da mogu na selu da rade, ali za normalne uslove treba znatno veća podrška, pre svega iz republičke vlade. Znači, moraju ti proizvodi imati neku kvalitetnu cenu i u tome mi vidimo problem ovog postupka pridruživanja, jer jednostavno otvorili ste granice, znači da su pravila i uvoza i izvoza dozvoljena, znači povećali smo konkurentnost na domaćem tržištu, a nismo osposobili proizvođače da se nose sa takvom konkurencijom. To vam je kao kada biste sada fudbalski klub Jedinstvo izveli da jednu sezonu igra u Bundesligi. Ne može da opstane ni pod razno. Tako da mislim da smo malo u toj priči krenuli grlom u jagode, nespremni, neorganizovani i da zbog toga trpimo dosta štete. Sada, kako je to moguće ispraviti, ja ne mogu da kažem jer ne zavisi od lokalne priče, ali u tom nekom našem okviru svakako moramo sesti i dogovoriti se šta to sve mi možemo od ovog novca koji se slije u budžetu da uradimo da se ta situacija može popraviti. Lepo ste rekli, Zvonko, prođeše 4 godine, dogovarali se, nešto nije moglo, pa ajde još 4 godine, ako narod vam u ovih 4 godine bi trebalo u tom zajedničkom radu. Ono što je, Nikola, jako zanimljivo, kada mi iz centralne sredine opštine ovog dela koji se bazira na povrtarstvu i žitaricama, pomislimo na ovaj rudarski gde vi pripadate, mislimo da tamo nema problema. Međutim, i oni imaju nekih problema, bez obzira što su naslonjeni na kop, na termoelektranu, uvek im nešto nedostaje. Voda, pa ne znam, i njihova infrastruktura teže ka boljem. Šta im obećavate? Najveća stvar da smo izašli iz tog problema i da smo ove godine na putu da opet ostvarimo i novi rekord i veći profit i da će iz tog profita moći da se završi vodovodna mreža u Brgulama i infrastruktura, da će ostati sredstava i da se investira u taj naš novi kop u Radljevu, da se ne zadužujemo, već da to radimo iz sopstvenih sredstava. Kada kažete da zajednički činite sve da se rekordi pomere ka bolje, koliko, Nikola, vi ste termoelektrana, Nikola Tesla je potrošač, je li tako? Tako je. Uglja. Kolika je ta veza bliska i značajna? A evo koliko je bliska. 90% uglja za potrebe termoelektrana snabdeva se direktno iz vozova. Samo 10% sa deponije, znači ili 10% se doda na deponiju ili se 10% uzme od deponije. Znači svaki dan je operativnost takva da vi morate obezbediti 90% direktno iz vagona da se snabde ugljen, direktno na traki i direktno u blokove. Toliko je to značajno. I pored Brgulaca vi morate misliti i o ostalima. Da. Da sam ne pomisle da su Brgulci nešto specijalno privilegovani. Pa ajde da kažem malo, da se nadovežem na ovu Zvonkovu teoriju ili mišljenje da smo pošli malo grlom u jagode, da i to mogu da kažem da je delimično tačno, da smo se upustili u bitku sa nekim ko je moćniji, jači od nas, ali i da smo nespremni. Ali mi smo nespremni već 40 godina i 40 godina svi traže zaštitu u ovom društvu. Ako ja proizvodim poljoprivredni proizvod, ja kažem država ne treba da uvozi poljoprivredne proizvode. Zastava iz Kragujevca, sećate se dobro, nisu dali uvoz, jer su carine bile jako visoke na državnom nivou, tako da se nije isplatilo kupovati strane auto, već smo kupovali tu zastavu koja, iskreno rečeno, nije mnogo vredela. Zvonko, da li se slažeš? Pazite, država svakako ne može sama sebi biti cilj. Mi načelno imamo neku poveliku administraciju koja nije u potpunoj funkciji, da kažem, potreba naroda. Kako smo organizovani, vide se, da kažem, u našim rezultatima. Činjenica jeste da su sve naše vlasti, da se ne bavimo previše državom, ipak smo mi lokalna priča, da je zajednička sramota svih srpskih vlasti u zadnjih 20-30 godina što smo dozvolili da nam je narod gladan, da imamo ljude koji preturaju po kontejnerima pored tolikih površina
zemlje i svega ostaloga. Dakle, nismo mi to dobro radili, ja ne tražim krivca, mi smo svi učesnici te priče, mislim da smo negde pogrešili i da, kako da kažem, jednostavno pravimo loše rezultate. Nemoguće je da ljudi na pesku organizuju dobru proizvodnju, imaju konkurentan proizvod, a mi pored ovakvog bogatstva, da kažem, ne radimo to kako treba. Ima tu dosta problema i na temu tog zapošljavanja. Dozvolit ćete, ali trenutno istina da je neko zapošljavanje, da kažem, zabranjeno, jel? Zakonom, da nemate konkurse za nova radna mesta, ali se opet traže modeli, pominjem, ne samo u mandatu ove vlasti i prethodne jedne i druge, postali su popularni neki modeli ugovora preko nekih agencija, preko nekih posredničkih firmi, za koje kakva obezbeđenja, portirske službe, higijeničare, pa ako hoćete i proizvodne radnike. To je zapadni model, odakle je taj model? Pa ako je zapadni, tim pre podržavamo ovu priču da se meni ti njihovi modeli ne sviđaju. Onda taj radnik bilo šta da radi dobije, ne znam, 15, 20, 25 hiljada maksimalno, ta agencija ili firma na njemu zaradi još toliko i na kraju čovjek nema stabilnost na duži rok, napušta relativno brzo zbog niskih primanja posao, pogotovo kad je u pitanju mlad čovjek, ko danas ozbiljan i normalan sme da osnuje porodicu sa nekom nesigurnom platom od 20.000 dinara, a vidite dokle smo došli, da nas je sve manje, da malo ko hoće da se vrati u unutrašnjost ili iz ovakve jedne sredine kao što je Ub, malo ko se vraća na selo. Pretvorili smo Srbiju u Beograd, nažalost, ja to hoću, imam pravo da kažem, jer sam se donekle u političku priču uključio, pre svega zbog potrebe da se aktivnosti decentralizuju i zbog tog nekog nacionalnog osnova. Dakle, ni kod jedne vlasti nije došlo do bilo kakve ozbiljnije decentralizacije. Sva nam je pamet negde u Beogradu, pa i u vreme DSS-a. Vi ne znate na UBU, i to je, da kažem, skoro i poslovna tajna, koliko građani opštine UB uplate ukupno dažbina Republici. Zašto je to poslovna tajna? Da se poznaje taj podatak, onda bi mi mogli reći lokalu, čekajte gospodo, uz dužno poštovanje, onda transfer prema građanima opštine UB treba da bude veći. Beograd nam određuje, ponavljam, ne vezujem se ni za jednu vlast, nego listom su sve takve. Onda nam određuje tu neku cifru, pa koliko ima i zašto ima, vi izvolite, snađite se. Vi imate i previše lokalnih problema. Znači, decentralizacija, jedno šire i ozbiljnije učešće ljudi u sprovođenju vlasti je neophodno. Činjenica jeste da su ljudi i razočarani, da su u problemu, da su sve manje zainteresovani, da su i ovi izbori zaista postali i teret i nepopularni svima, međutim to je jedna procedura kroz koju moramo da prođemo, ali bez obzira ko je, da kažem, za koga opredeljen, ipak moramo shvatiti da je to naša vlast, pa kakvi smo mi, takva nam je i vlast, znači ne možemo se držati po strani ni u kojoj varijanti, ipak je to, ako se malo bolje razmisli, dosta neodgovorno. Tu su nam deca, tu nam je neka budućnost, kakva god da je, mi moramo pokušati da na nju utičemo. Ako to mi ne uradimo, pa neće nam sigurno ovi iz Evropske unije ili sa istoka ili sa dalekog istoka to bolje i kvalitetnije uraditi. Znači, dogovor bez toga i razmena iskustava i predloga uz neke konsultacije može se doći do napretka. Pričamo o zapošljavanju. Koliko u ranijim izborima svi kandidati su dosta govorili, koji su se i takako i razlikovali od ovih. Ovde, ovi izbori su
sasvim drugačiji, bez uvreda, bez visokih tonova, protiču, čini mi se, u korektnoj i fair atmosferi, što je možda bila želja, jer znamo da smo prošli turbulentno vreme od 90-ih kada je uvedeno više stranačije. Ali hoću da kažem da su svi kandidati, pa čak i Zvonko i ti Nikola, govorili, ako dobijemo poverenje građana, kucat ćemo na vrata REIK-a, čini mi se da ste svi, Zvonko i predsjednik Glišić i svi, i kucali i dosta se i otvarao REIK. Da li možete vi, Nikola, da obećate da će to biti još bolje? Nikola Tesla, koliko je prisutan ovde? Interesantno je da masa ljudi pitalo, hoće li biti zapošljavanje pred izbore? Ja kažem, pred izbore sigurno neće, bar što se mene tiče. I ne samo zapošljavanje, nego... I ulaganja, i u infrastrukturu. Jeste, ja sam rekao da sve ćemo ostaviti posle izbora. Stvarno bi bilo nekorektno sad da nešto baš pred izbore radi. Onaj ko veruje u našu stranku da će nešto napraviti, on će napraviti svakako posle izbora. Onaj ko ne veruje, mislim da nemam razloga nikom u tom smislu da izlazimo, da bi sad stekao neki možda poen, a možda i ne bi. Ja mislim da bi više bilo kontra efekata. Dugotrajno, mislim da treba, što se tiče prijema u sam tent i Kolubaru, trebalo bi da bude negde proporcionalno, približno zastupljeno broju stanovnika po opštinama, znači ove koje gravitiraju oko tenta i Kolubara. U godinama bio u Zapečku, odnosno na Lajkovac, na Lazarevac? Jest, onaj ko se prvi dočepao rukovođenja u Kolubari, taj više nije ispuštao dizgine. To je istina i to valja reći. Sad imamo drugačije, pa možemo narodu da kažemo da toga više neće biti. Jeste, ali taj je zaposlio 15.000 radnika. 15.000 radnika ima Kolubara i to je neko nastavljeno. Mislim da je nešto sad smanjeno u poslednje dve godine, bilo odlazaka u penziju, možda oko 700 ljudi, nije novih primano i u tom smislu se nešto promenilo, ali zaista još je to daleko od nekog optimalnog broja koji je potreban. Znači i u tom smislu sad ne možemo praviti neku proporciju samo zato da bi zadovoljili samu proporciju. Valjda je suština te Kolubare da proizvede što više tona uglja, da obezbedi stabilno snabdevanje termoelektrana. Imate li za izvoz, pa da je i to lep prihod? I bilo je i za izvoz, u januaru je bio izvoz i očekujemo i naleto da ćemo imati dovoljno uglja. Evo i sad deponije su 200.000 tona preko bilansiranih i u tom smislu očekujem zaista i profit i izvoz i rekorde. Ja bih se malo nadovezao na ovu priču da je Elektroprivreda imala sluha za probleme lokalnih samouprava. Činjenica je da, podsjetit ću da smo mi očekivali da otvaranjem Kolubare B završimo taj posao intenzivnijeg zapošljavanja i tako dalje. Međutim, do toga nije došlo sada kada je na redu otvaranje Radljeva. Malo je kompleksnija situacija, postoje tamo neki viškovi, ponavljam, uglavnom neproizvodnih radnika, ali ja lično mislim da jedan veliki sistem kao što je Elektroprivreda, u kojoj u krajnjoj liniji ja radim, mora naći načina da jedan deo ljudi koji ostaju bez svog ognjišta zbrinu bar u tom delu ili da se nađe način nekog drugog kvalitetnog zapošljavanja. Mislim da za to postoji i potreba i raspoloženje i verujem da ćemo tu uspeti da nađemo neke modele. Nekad je to bila neposredno ugovorna obaveza. Sada je praktično obaveza da prilikom učešća na nekom konkursu za zapošljavanje ti ljudi koji ostaju bez svog gazdinstva imaju neki prioritet, ali je malo konkursa kad je na snazi još uvek neka zabrana zapošljavanja, ja mislim do kraja godine, a nadamo se da će već od kraja godine ta zabrana prestati. Dakle, ne može postojati zabrana proizvodnog zapošljavanja. Ako vam za nešto trebaju radnici, vi ih morate zaposliti. Kako ćete realizovati proizvodnje? Mislim da tu opština u da kažem, godinama gradi neke dobre odnose sa Elektroprivredom i da se oni unapređuju konstantno, pa i ovom mandatu. U vezi s tim da se nadovežem i pričam da
mnogo toga ponovo zavisi od nas u lokalnoj samoupravi. Pošto ulazimo u jedan četvorogodišnji period gde realno očekujemo da deonica koridora 11 autoputa bude dovršena, bar da zafunkcioniše taj deo, da kažem, do Požege, uz razvoj autoputa mi smo pripremili urbanističke projekte za izgradnju neke industrijske zone. Sada o tim industrijskim zonama ne treba pričati krupnu priču, možemo malo kasnije konkretnije da se dotaknemo te teme. Nezavisno od toga, izgradnja tog urbanog naselja, pa projekat toplifikacije, dozvolite da kažem na tu temu, projekat daljinskog grejanja ili toplifikacije nije luksuz. Mi moramo da spremimo uslove i da motivišemo naše građane da oni žele da dođu u urbano naselje na Ubu, a ne da odlaze, ne znam, u Lazarac, u Obrenovac, u Beograd. A šta to znači? To da znači, im ponudite? Tako je, da im ponudimo jedan komfor, jedno lepo uređeno naselje koje mogu da dobiju i na drugom mestu i mislim da ćemo postići efekat koji želimo. Ako oni tu dođu, ponavljam, sav taj novac će se uložiti u našoj opštini kroz koji će se uposliti dosta ljudi. Znači, ima tu dosta tema, znate takođe da imamo problema na rešavanju ovih pustih, nenormalnih poplava i elementarnih nepogoda, znači uređenja tih rečnih korita, to su ozbiljni novci, na tome se dosta radi. Sve ovo ostalo da bi se realizovalo, treba će nam ipak jedna složna ekipa. Pošto naša lista Demokratska stranka Srbije nastupa samostalno na lokalnim izborima, mi, ponavljam, jesmo ta na neki način antievropska priča, mi onda u lokalu ne bi trebali ni sa kim da učestvujemo u vlasti. Što nije realno, naravno. Što nije realno, mi i vodimo lokalnu priču kad se dotiče komunalnih problema, ušli smo u izbore sa namerom da napravimo jedan pristojan rezultat, nemamo čega da se postidimo, a pristojan rezultat je bar na nekom nivou koji smo do sada imali u prethodnom mandatu, posle četvorogodišnjih perioda u kom nismo učestvovali u vlasti, kada je na vlasti bila DS i Socijalistička partija Srbije. Mi smo imali 5 mandata, sada posle 4 godine učešće u vlasti, ne bi to trebalo da bude slabije. Znači, ne mislimo da treba da pobedimo, ali mislimo da smo jedna korektna politička opcija koja je dosta toga i uradila, koja stoji iza svojih dela, koja je svakako za saradnju. Znači, mi smo ozbiljni ljudi, znamo da mnogo treba voditi računa i o tome ko je vodeća opcija u Republičkom parlamentu, da nam je ta neka vertikala vrlo važna, tako. Vrlo važna. Ako posmatram neku političku teoriju, to ne bi trebalo suštinski da bude tako, međutim, naša je praksa takva da vi nekad i nekim ličnim kontaktima i preko svojih ministara možete da pomognete, a ako niste u toj priči, onda ste, da kažem, malo promašili temu. Prema tome, mi smo zainteresovani da napravimo solidan rezultat, da činimo jednu stabilnu većinu, nemamo nekih nenormalnih i nerealnih ličnih ambicija, znači sve je to jedna zaista korektna i pozitivna namera. A kakav će rezultat biti posle izbora, Bože zdravlje, da sačekamo, da vidimo, teško je to. I da se svi pogledamo u oči. Tako je, teško je to i prognozirati, ne bi se tim prognozama ni bavili, naravno. Da, Nikola, lepo je Zvonko rekao, treba pripremiti i urbano naselje i svu tu infrastrukturu kako bi primamili sve te ljude koji se raseljavaju, a činjenica već se dosta toga uradilo. Pretpostavljam da ste često u kontaktu sa tim ljudima. Da li im je zaista atraktivna lokacija da dođu da žive ovde? Brgulaca tu ima vrlo malo, možda 2-3 porodice. To je onaj deo tamo prema Šarbanama i Radljivu. A Radijevci već kalkulišu, svi oni kalkulišu šta im isplativije. Vidite i sami da je trenutno i na tržištu nekretnina situacija dosta, da kažem,
povoljna u smislu ako ste kupac, ako ste prodavac, onda je nepovoljna. I šta, Nikola, da poručiš svojim biračima? Pa dobro da se presaberu šta je za njih najbolje. Niko bolje od njih ne može neko u njihovo ime da se preračunava. Svako ima neko svoje viđenje na osnovu nekog svog iskustva. Ja samo mogu da kažem da danas samo lud čovek ne vidi kojom brzinom se neke rade neke stvari. Kojom brzinom se radi autoput, da ćemo sledeće godine da se vozimo za pola sata do Beograda, za sat vremena smo kod Čačka, da će se raditi barska pruga, u aprilu počinje Resnik Valjevo iz ruskog kredita, da ćemo za 5 ili 6 sati moći da stignemo na more, da ne vide da se otvara novi kop Radljevo, da su to neke ključne stvari u ovoj državi, da železara kreće sa radom. To je železara, gvožđe, ugalj, čelik, to je srce industrijske moći neke zemlje. Ako to nemamo, mi onda ne vredimo ništa. Ne možemo onda da napravimo, ako nemamo železaru, mi ne možemo da pravimo svoje ni kamione, ni avione, ni traktore, za sve je to potrebno gvožđe. A pošto imamo železaru i pošto vidimo da je kineski partner vrlo ozbiljan, drugi proizvođač u svetu, mi svakako možemo očekivati neki boljitak i mislim da će većina građana to prepoznati i na ovim izborima, naravno, listu broj 1 Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje, zaokružiti. Zvonko, vi ste nešto i poručili, ajte u dve, tri rečenice. Pa, pazite, vrlo je važno da se ljudi sete potrebe, zapravo da osete da se za nekoga izjasne. Mi smo, kažem, ponovo dugo u lokalnoj priči, ljudi koji nisu previše zainteresovani za izbore, setit će se da im je nekad neko nešto dobro radio, da je mislio njima, da im je pomogao. Dakle, mi takođe nismo politička opcija koja presinguje birače, da ih zivka telefonom, da ih prečesto posećuje, da ih poseća, vrlo retko i, da kažem, namerno, ciljano to tako ne radimo, računajući da tu ipak postoje ljudi koji znaju i vide šta se događa i znaju ko je šta radi u ovoj opštini, u krajnjoj liniji ko je ko. Tako da očekujemo da na neki način pomognu ovoj političkoj opciji, pored toga uz dužno poštovanje i Srpske napredne stranke, a i svih ostali, nije dobro ni da na izborima bilo čiji rezultat bude previše ubedljiv. Mislim da tu neka ravnoteža treba da postoji takođe i u Republičkom parlamentu, da vlast ima i kvalitetna vlast, da ima kvalitetnu opoziciju, da se reč čoveka, a pre svega odbornika u lokalnoj skupštini, može čuti. Ja na to, možda je prilika da kažem, imam velike zamerke. Od 2008. godine se ne čuje odbornik na televiziji. Uz dužno poštovanje sedme sile skupi se 10-15 predstavnika novinara, a onda vam predsednik skupštine prepriča za televiziju izjavu šta je to bilo na skupštini. Znači, ukoliko budem mogao... To ne važi za moju televiziju, ajde da budemo iskreni, ja očekujem odgovor. Utisak, ali načelno sam osetio da je to izopšte iz prakse, to nije demokratsko načelo, znači kad neko nešto propagira, ako neko osporava... Meni je drago da i vi kao odbornici i kao političari primećujete to da novinari ne rade svoj posao, nego najlakše je ovo što vi kažete, staviti mikrofon pred predsednika Skupštine koji prepričava. Ja sam iz vremena kada se novinarstvo učilo da se to tako ne radi i to primenjujem. Možda su to neki moderni trendovi, ali baš mi je drago da vi, Zvonko, to tako komentarišete. Pa mislim da, pazite, da bi mnogo jasnije ljudima bilo ko se za šta zalaže. Pa to je jednostavno kao i ova priča evropska. Dajte da vidimo jednom da neko iznese argumente za postupak pridruživanja i protiv pridruživanja. Da iznese argumente za, ne znam, učešće u NATO ili protiv NATO, za ovo ili za ono. Znači, mora da se vidi šta taj
narod misli, bez obzira koliko je teško. A on mora da shvati da ipak je neophodno na bilo koji način učestvuje u vlasti. Drugo, proći će ovi lokalni izbori, treba se naprave kvalitetni izbori za mesne zajednice. Znači, na jednom javnom mestu gde najviše ljudi izlazi, pa ko pobedi, taj treba da vodi tu mesnu zajednicu. Drugo, i u ovoj kampanji, recimo, po meni neprimereno, malo smo vi i ja pričali, mi nismo kandidati za predsjednika. Ja sam nosilac lokalne liste za... Eto, ja sam vas pozvala jer sam mislila izbore... da ste kandidat. Ne, pazite, ja sam kandidat uvek. Ovaj. Ali, znači, kada budu većinski izbori, što takođe, mislim da je mnogo bolji sistem, onda je neko ko je većinski biran od naroda kandidat za predsjednika. A, ovaj, drugi su kandidati za odbornike. U ovoj situaciji svi ljudi koji su na odborničkim listama mogu su kandidati, kandidati tako, za odbornike, a kandidati za predsjednika su svi koji uđu, znači svih 40... Iz reda odbornika. Tako je. Normalno je da su tu ljudi koji su nosioci liste prvi na listama veći kandidati nego li ostali, ali mislim da to nije dobar sistem, posebno nije dobar sistem da mi nastupamo kao lista i svi ostali, a kad se završe izbori, mandat je odborniku. Ko je to podržao takav zakon, što će da bude mandat odborniku, pa će on, ako mu se neko ne sviđa ili mu neka druga politička opcija nudi neke kombinacije da pređe kod drugu, to je bruka. To je napravljeno samo da nam zamuti vode. Znači, u situaciji kada su većinski izbori, pa vi pobedite u mesnoj zajednici UB ili, ne znam, u mesnoj zajednici Radljevo, slobodni se da taj mandat, ako treba, nosite i u Brisel. Ovako, kada nastupate na listi, mandati treba da budu vlasništvo stranke koja se za to izborila. Predlozi su dobri, o tome se dosta diskutovalo od 2012. godine. Za ove 4 godine i sami ste, i Nikola i Zvonko, zaključili da je bilo malo vremena, zato pretpostavljam i tražite poverenje za još jedan mandat, da se sve to zaokruži, da dosta se započelo. Evo, poštovani gledalci, čini mi se da je ova emisija malo bila različitija od ostalih, jer su se pomešale struka i politika. Dosta se u ovoj emisiji, bez obzira što ste vi donekle i politički angažovani, na političkim ste strankama, ali je struka provejavala, tako, Nikola? Jeste, mislim da je diskusija bila korektna, na mestu. Više smo pričali o konkretnim stvarima nego o nekim, da kažem, opštim ili, da kažem... Političkim zavrzlamama. Da, zavrzlamama. Evo, morao bih samo da odgovorim Zvonku, osjećam potrebu u vezi ovoga mandata, kome treba da pripadne, da li treba da pripadne stranci ili odborniku. Ja sam mišljenja, ako i treba da pripadne stranci, to svakako ne može da bude stranka u Beogradu. Ne može neko u Beogradu da raspolaže sa mandatima na UB. Naravno. A sve drugo, se da korigovati i naravno kao predlog. Ja sam upravo za decentralizaciju političku, u krajnjoj liniji mi imamo neku lokalnu autonomiju, a u Beogradu je tako rukovodstvo stranke, neka razgovara sa drugim strankama na temu parlamentarnih izbora, na lokalne teme, normalno da diskusije moraju voditi lokalne stranke. Ja sam i mislio, znači, da je vlasništvo lokalne, ove ideje sada da li će u skupštinu ući 5 ili 8 po redu, da je to... Da. Evo, poštovani gledalci, moji gosti su bili Zvonko Minić, nosilac liste Demokratske stranke Srbije, i Nikola Tomić, na visokom mestu, u kom po redu, na Srpska napredne stranke? Četvrto. Mesto, energetika, privreda, kud ćete bolje? Pretpostavljam, poštovani gledalci, da ćete u priči, boga mi, i u velikom broju predloga i od strane Zvonka i od strane Nikole prepoznati da su to ljudi od inicijative i od poverenja. Demokratska stranka Srbije, na kojem mestu, na listi? Mi smo broj 5 i na parlamentarnim izborima i na lokalnim, lako i zapamtiti, lepa je ocena. Dobro. Mi smo i zadovoljni sa rezultatom od 5 mandata, tako ja, da napravo se zahvaljujem ko će nas podršiti. Srpska napredna stranka ima dosta ambicija, vi ste na broju 1 i u Republici, ali tako? Jeste, i na lokalu.
I vaše ambicije, znam da na lokalu su mnogo veće, jel da? Da li licitirate, razmišljate li koji broj? Kako ne razmišljam, nekad pomislim da, da ćemo dobiti više nego što prognoziraju i kako vreme odmiče, sve sam bliži toj cifri, ajde sad da ne pominjem jer mogu da omašim, ali mislim da je negde na 70% u Upskoj opštini. Ne mogu baš da tvrdim da će se poklopiti lokal i Republika, ali verujem da će tu biti negde. Dobro, da poželimo da vam se želje ostvare, ali ipak ovo što je Zvonko rekao, treba malo šira koalicija. Ne treba da bude baš toliko ubedljiva pobeda, kaže Zvonko. Ja tako. Nije baš dobro, treba neka ravnoteža da postoji, ali mislim da su oni svojim radom pokazali da su korektni koalicijni partner. Ajde, mislim da će posle ovih izbora za sve koji žele da rade i da daju neki doprinos napretku i UBA i Republike biti mesta u ovoj postizbornoj koaliciji. Evo, lep zaključak, Nikoli. Pa naravno, ali pazite, ako SNS ima podršku 70% građana, to je jedna ogromna podrška, onda oni imaju uslove i da sami ostvaruju vlast, tako da možda neće imati potrebe za učešćem ostali opcije. Naravno, ako bude raspoloženje da se pravi šira koalicija, bit će. Ja bih ipak, da kažem, sačekao rezultate izbora, ne mislim da je realno da to bude 70% za SNS, možda nije realno ni naši 5 mandata, ja sam rekao da je naša želja, ako bismo uspjeli da osvojimo 5 mandata i naravno želja nam je da učestvujemo u vlasti jer možemo da pomognemo, pa Bože zdravlje, vidjet ćemo. Evo, poštovani gledalci, na samom kraju današnje emisije ipak su progovorili političari i izrazili su svoje želje. Poželimo im da se to ostvari. Hvala puno.